Zdravo svima! Nekim receptima nije potrebna komplikacija, dovoljno je napraviti ih jednostavno i u tome je sva lepota. Naše bake su nekada ovako pravile ovu pitu, potpuno jednostavno, bez recepta, što bi rekli od oka. Pita je postna, tako da je odlična za dane posta, a ovo su sastojci koji će nam biti potrebni za pripremu. Ovdje u ovu posudu ću pomešati vodu i ulje, jednu čašu vode, pola čaše ulja. Ako mi bude trebalo u toku rada, ja ću još malo dodati. Kore sam prebrojala, u svaku rudu ću staviti po 4 kore. Sada ću svaku koru da premažem ovom mešavinom vode i ulja. Slagaću koru jednu preko druge. Ova pita se izuzetno brzo pravi, veoma je jednostavna i mnogo ukusna. Četvrtu koru ću staviti preko i također ću je premazati mešavinom vode i ulja. Ovdje imam pripremljene višnje, imala sam zaleđene, tako da sam ih ostavila da se odlede i sada ću ih rasporediti ovako uz ivicu ovih kora, zato što želim da budu sve ovako zbijene na jednom mestu prilikom pečenja da se napravi onako pekmezasta masa. Ja ću pošećeriti ove višnje, možete pošećeriti slobodno po vašem ukusu, ja to radim ovako od prilike. Posula sam i griz i jednu kesicu vanil šećera, to ću staviti u svaku rudu, jednu kesicu vanil šećera. Sada ću ovako to uviti. Ja ću ovako ove krajeve, da mi ne bi višnje ispadale, da pritisnem. Evo ovako, da ne bi bilo nekih zadebljanja prilikom uvijanja, ja to više volim ovako da pritisnem. Evo vidjet ćete ovdje u ovom plehu kako sam to uradila. Inače sam pleh obložila pek papirom i papir sam malo premazala uljem, da ne bude onako na suvo. I nastavit ću dalje da rolam ove rudice. Ja sam u ovom pakovanju imala 20 listića, tako da sam napravila 5 rudica, po 4 kore u svaku sam stavila, evo kao što vidite. Također sam pripremila ovdje 4 kore koje sam premazala mešavinom vode i ulja. Također opet stavljam jedan deo višanja ovako uz ivicu. Na isti način stavljam šećer, griz, vanil šećer i isto ću uviti. Evo ovako pritiskam krajeve da ne izađu višnje i opet stavljam u pleh. Sve ovako nežno poguram da zatvorim krajeve i to je to. Dobro ću premazati vodom i uljem, rerna mi se već zagrijala na 200 stepeni i kad ovo premažem stavit ću pitu da se peče. Pita je gotova kada porumeni, zavisi znači od rerne, 35 do 40 minuta. Pita je vrela, ja ću preko ovako vruće pite da stavim jednu kesu i ostavit ću da se prohladi i da malo omekša. Posle toga ću seći na željene komade. Evo ja ću ovako otprilike neke srednje komade da isečem. Tako da
Vidjet ćete kako je sočna, puna je višanja, evo vidite kako curka pomalo sa strane, a to najviše volim. To što je onako saftano, to je toliko ukusno da nemam reči. Vidite kako su se višnje toliko ispekle da su onako postale kao pekmez unutra. Ja ću pre služenja da pospem šećerom u prahu. Ko voli neka pospe, ko ne voli ne mora. Sa šećerom je baš fantastično. Najlepša pita kod višanja na svetu. Probajte. Veoma se brzo i jednostavno pravi kao što ste videli. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!